Jer možemo sad da pričamo o izbornim uslovima. Kakvi su mehanizmi, kako da promenimo te izborne uslove? Šta ćemo da uradimo? Koji su potezi? Šta planiramo? A ne, lakše je da napravim jedan kartonski ovako kvadratić i... Je li to to? Je li to ta borba? Izborne uslove... Jer te mama za to rodila? Izborne uslove menja vlast. Izborne uslove menja vlast. Izvolite, predložite, pa izvolite, predložite mehanizam kako ćeš da nateraš vlast. Ajde. Ne znam, ja sam van parlamentarna stranka. Ali ja nemam se borite za da se taj bore. Parlament i izašli ste na izbore. Jel ja tako? Se borim za gradsku skupštinu, ni za šta drugo. Pa i to je neka vrsta parlamenta. Jeste, ali gradska. I, a šta, izborne uslove u Beogradu su drugačije nego u Srbiji? Kako nisu? Šta je razlika? Pa mi smo baš pokrili srpski svet do kraja. Čime? Autobusima, Renom, svime. Mm-hmm. Imaš ti lepo... Ja sam pokazio. Pa čekaj, Dikliću, pretposlednji izbori. Ja dolazim sa 100 pozivnih listića iz jednog ulaza sa Konjarnika. Odlazim u MUP, hoću da prijavim. I oni mi kažu, ti ne možeš ovo da prijaviš, ti ne živiš u tom ulazu. Na toj adresi. Ti ne živiš na toj adresi, ne možeš to da prijaviš. I onda pitam gospođu policajku, već kako se kaže to rodno ravnopravno. Mm-hmm. Dobro, ako sad vidim da neko otima baki tašnu, ja to ne mogu da prijavim, jer to nije moja tašna. Jel? Jer to taj stepen, analogija neka, jel? To je normalno i razumno. Niko se nije bunio tada. Ništa se nije uradilo ni onda. Ali ste izašli na izbore. Ali smo za malo dobili malo je falilo. Ali ste izašli na izbore. Jesmo. Pa onda šta se bunite onda? Pa ništa se... Pa ne mislim, šta prevaljujete krivicu na druge? Ne, jer šta ste vi uradili da se izborni uslovi promene? Šta sve vreme aludiram na to. Šta pa ništa? Svi aludiraju. Pa aludira i Srbija protiv nasilja, aludira i DSS. Svi kao nešto aludiraju, a onda međusobno optuživanje, a vi ste izašli, pa i vi ste izašli. Ko vam je to spočitao što ste izašli? Pa ne, spočitavate da se ne bore za izborne uslove. Ja sam spočitao što ste bili u bojkotu. Dobro. Onaj... Ajmo, izborne uslove onda... menja vlast, ljudi. Shvatite, izborne uslove menja vlast. Znači mi prvo da promenimo vlast, onda ćemo da promenimo ne, izborne uslove. Vlast se onda ćemo mora da primorati. Izbore. Vlast se mora primorati na to. Ja sam apsolutno za promenu izbornog zakona. Apsolutno. Uh-huh. Znači ako već pitaš me šta želim ja u ovoj državi, evo da ti kažem, program mog pokreta je promjena, jedna od prve tri tačke je promjena izbornog zakona. Da ti više nemaš tu neke pojave za koje niko nije u suštini glasao, glasali su za ime stranke ili za ideju, ali za tebe kao Aleksandra niko nije glasao, a ti se nalaziš u skupštini. Znači, promjena jedna koja bi bila kombinacija većinskog i ovog postojećeg, gde će se glasati za ime i prezime. Ti imaš izbornu jedinicu Kraljevo, jel? Ili Kraljevo i okolina, i ti glasaš za Dejana Šujović ili Aleksandra, ja sam demokrata, on je republikanac, i glasaju za koga? Za ime i prezime. I ti onda, ako si dobio većinu, ulaziš u skupštinu. Ali imaš legitimitet kakav treba da imaš. Oni svi ovdje se šamaraju legitimitetom, a niko njih nije dobio ni jedan jedini glas imenom i prezimenom. Dobro. Posredno su dobili preko stranke, svi odnosno preko, preko list. Strane, odnosno da, stranki su dobili. Ali su svi jako važni, jel tako? Pa to jeste devijacija, to jeste devijacija, to je sada... Gradonačelnici, ma moraju da se, da se biraju direktno. Imali smo, pa smo imali ima, haos. Pa to smo mi, nije to bio haos. Nego smo mi hteli nešto da uradimo ispod, pa smo to promenili. Mi smo zajebali stvar. Ti, ja i stranka u kojoj smo bili, ti si još uvek. Mi smo to zajebali, niko drugi, to treba biti pošten. Mi smo taj zakon promenili. Pa, htjeli smo malo da nameštimo. Nam pomogne. Treba neko da nam pomogne kad smo ga menjali, a kad nismo imali većinu da bismo to sami uradili. I sad